Zahvaljujući toplom vremenu, bez snega i leda, na odeljenju ortopedije skoro da nema pacijenata koji su primljeni zbog preloma kostiju. Međutim, iako je februar, mnogi naši sugrađani voze bicikl, ali ponekad neoprezno, pa se dogodi da je u jednom danu bilo 8 povređenih i svi su na ovom odeljenju primljeni zbog pada sa bicikla. Na sreću nije bilo povećanog broja pacijenata, kao što obično jeste, da nije bilo teških povreda. Naravno, uvek ih ima, ali je značajno manji intenzitet. Bilo je malo tu kad je bila namagla, tada smo imali par dana povećan broj povređenih. Tu bi apelovao, dosta ljudi u Pančevu voze bicikle i zimi, to bi savjetovao da ne praktikuju, pogotovo kada je loše vreme, jer eto, jednom danu smo imali 8 povređenih i svih 8 su padovi sa bicikle, bili svi su morali da budu operisani. I to je ono vreme magla, one velike, poledica je bila, klizavo je, tako da, eto, to je, da kažemo, 2-3 dana u ovih 2 meseca da su bili problematični. Treba voziti biciklu i bicikla je i sa naše ortopedske strane jedna od terapijskih mera, pogotovo za bolna kolena i bolne kukove, ali treba voditi računa zimi, ne voziti biciklu, ipak je opasno. Kod padova najčešće dolazi do preloma ruku i nogu, dok kod starijih osoba veoma često je to prelom kuka ili butne kosti, što su za njih ozbiljne povrede, napominje dr. Mitrović. Obično ljudi kad padaju dočekaju se prvo na ruke, tako da najčešće su to prelomi ručnih zglobova u mlađoj populaciji, s koštnim zglobom u mlađoj populaciji, dok u staroj populaciji, nažalost, to su kukovi. Prelomi butne kosti, prelom kuka, to su dosta teške povrede za njih i najčešće se javljaju u tom periodu zimi kad je klizavo. Treba biti oprezan posebno jer zima nije prošla, meteorolozi nam poručuju da nas već ove nedelje očekuje zahlađenje, možda i sneg. Bicikl bi trebalo da sačeka prolećne dane.